reci mi kad ćete ti, Miki, Nomi TV. Pa pazi, brate, ja sam dosta sam razmišljao, brate, šta da radim povodom Mihajla Madića i Zorana i Mrguda. Ali, brate, znaš, nekako mi je glupo sad i otići tamo više, znaš, nekako neće biti to. Ja, ako možda i kad odem kod Mihajla, ja ću samo, pogazit sebe, nekako neće se lepo osjećati, brate, znaš, mislim, ne znam da li je 100% mislio to Mihajlo za mene, mislim, znam da jeste, verovatno, ali nemam pojma, Miki je malo, žao mi ga, nekad nešto kaže što nemam pojma, brate, malo je to zajebana situacija. Sprdaš, kaže Goldenito. Pa Goldenito, znaš šta je pričao Mihajlo za mene, brate? I onaj njegov Mrgud. Rekli su, brate, da treba da doniram, pa Mrgud mi... Znaš šta je Mrgud rekao, kao Goldenito? Rekao je kao, prvi put kad je dolazio Simi, kao ništa nije častio Mihajla, očekivao sam da mu da više para. Kome sam ja dužan jel meni Miki pozajmio pare da se ja kockam, pa sam ja njemu dužan, ne razumem? WTF, brate, častio sam ga za rođendan kad mu bio 18, mislim, još milion stvari neću ni da spominjem, nema potrebe da se pravdam, brate, ja skonto sam u životu, što se više pravdaš, što si glup, majke mi moje, znači ne treba se ljudima pravdati, što manje to je bolje, jebi ga. Znači samo me to nervira, brate, znači ne volim što me ljudi neki gledaju kroz pare, to je jako loše, brate. Pa, brate, Goldenito, znaš sve, brate, ima i u klipu, brate, i znaš da kad smo bili prvi put da nismo žalili, brate, bukvalno, treba i gorivo platiti, treba i ovo, ništa se ja nisam bunio, ali nema veze.